Posle 7 godina jedna od najpoznatijih srpskih mecosoprana Jadranka Jovanović nastupa u Nišu. U simfonijskom orkestru izvešće neka od najznačajnijih operskih dela. Na prijemu u gradskoj kući rekla je da je za Niš vezuju velike emocije, jer nigde nije doživela takvo poštovanje i ljubav kao na nastupu u Nišu za vreme bombardovanja. Veoma sam radosna što sam ponovo posle par godina u Nišu. Niš je za mene veoma značajan grad, imam svoju publiku, imam mnogo ljudi koji me vole, koji mi pišu, koji mi iskazuju ljubav svaki put na raznim gostovanjima i neobično se radujem što sam uspela nekako terminski da se uklopim, da to baš bude 8. marta. Nastupiće i mlada nada srpske operske scene, tenor Stefan Đoković. Radi se o ari iz opere Katona i Nutika, Antonija Vivaldija, koja je rekonstruisana pre 2 godine i objavljena prvi put. Meni je stvarno velika čast da sam uspeo da nabavim note iz Cambridgea u Engleskoj, dakle sam došao. Veliko interesovanje za koncert. Skoro sve karte su rasprodate. Program je zaista prelep. Naziv koncerta samog je opera Gala, znači imaćemo prilike da čujemo jednu od najlepših arija i uvertira iz najpoznatijih svetskih opera. Dakle, zaista jedan fenomenalan program za takav veliki praznik kakav je Dan žena 8. marta. Koncert počinje u 20 sati u sali Simfonijskog orkestra.